Nisam očekivao da su pripadnici mog naroda tako bojažljivi. A odrastao sam u nekom uverenju da smo mi nekakav hrabar narod i herojski narod. Buntovnici. Buntovnici, da ne damo da baš neko tako lako udari na nas. Ovamo savijemo kičmu zato što eto, mi s jedne strane pričamo, hajde, hoćemo da pospešujemo natalitet i treba da budemo tu, da ostajemo ovde u ovoj zemlji, a s druge strane pljačkamo svoju decu na udžbenicima, a profit šaljemo u inostranstvo. Evo, Porota ima presudu, poruka na milijardu i 200.000 miliona dolara. Mi smo čak takve svesti da hoćemo da izigramo sistem, volimo da dođemo preko veze i kod lekara. Sve to govorim od onih sitnih primera, da vam dočaram kakva je naša svest, pa do vrh, do velikih pronevera. Velika većina nas je kao da je pomirana sa činjenicom da smo mi neki moderni robovi. A rob ne ume da sanja slobodu, jer je nikad nije video. Rob, nažalost, sanja samo bolje gazdu. Mi nismo naučeni da svoja prava, svoju državu, svoju demokratiju sebi uzmemo u ruke, a bili smo drugačiji pre samo nekih 80 godina. Ili su nas bar učili da smo takvi bili. Jednom godišnje preko 1200 preduzetnika, investitora i eksperata iz različitih oblasti dolazi u Novi Sad, ali ne zbog Exita, već zbog najveće biznis konferencije. I zato vas pozivamo 3. i 4. aprila u Novi Sad na Biznis priče konferenciju. Predavanja će držati neki od najpopularnijih gostiju podcasta, gde će pokazati svoj razvojni put, šta su radili, šta su napravili, kakvi su planovi za budućnost. Imaćete prilike da ih upoznate, da im postavite pitanje i još mnogo toga. Međutim, najveći fokus konferencije nije na predavanjima, već na umrežavanju. Na jednom mestu ćete imati preko 1200 uspješnih preduzetnika koji su tu došli da nauče nešto novo, da podele svoje znanje, da stupe u nove kontakte i da naprave poslove. Nakon programa na konferenciji očekuju nas dve velike žurke i koncert Saše Matića koji je organizovan samo za učesnike konferencije. Mi smo se pobrinuli za networking, znanje, druženje i organizaciju konferencije. Na vama je samo da dođete sa dobrim raspoloženjem. VIP karte su se odmah rasprodale, ostale su još standard karte koje su u ponudi do 20. marta. Nakon toga nećemo biti u mogućnosti da prodajemo karte. Zato požurite, link se nalazi u opisu ovog videa i vidimo se 3. i 4. aprila u Novom Sadu na najvećoj biznis konferenciji. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, Pioneer ima rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Aziji ili Evropi, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti i to već danas. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Pioneer kreni odmah. Registruj se preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. Neko skaliranje, da li dalje neki ono level up. Pa ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Današnjeg gosta ne treba mnogo predstavljati, čuveni profesor i mogu slobodno reći moderni Robin Hood, profesor Alek Kavčić. Profesore, dobrodošli u Biznis priče. Hvala, pa evo snaš. Rekli ste i dosta puta ste pričali u podcastima i u gostovanjima da vas po ugledu na Teslu nije zanimao toliko taj biznis deo, već taj doprinos, kako možete da date pozitivan doprinos svom okruženju i svetu. Nikad ja nisam rekao po ugledu na Teslu, ali rekao sam postoje takvi ljudi kao Tesla, ali teško je ugledati se na takvog čoveka, ono je neponovljivo, ono je verovatno jedan od 10 najbistrijih umova koji je hodao ovom planetom, tako da ta poređenja stvarno nisu na mestu. Pitanje je bilo vezano za taj biznis deo, da vas nikada nije zanimala materializacija toga, da napravite neki biznis od toga, već doprinos koji možete da date. Pa nikad me nije zanimao novac kao novac. Mislim, nikad. Možda sam imao tu sreću da sam odrastao u vreme i u porodici gde to nije bila tema, uvek je bilo dovoljno, bar kroz moje odrastanje, do tih 90-ih, ali ja sam već 90-ih bio odrastao, pa sam bio u inostranstvu. Ali nije bila tema,
nije bilo oskudice, ne znam, nisam, niti nekakav poriv imam da jurim za novcem, nikad mi to nije bilo usađivano kao sistem vrednosti koji mi je usađivan je bilo radi, postani nešto, nauči, pokaži da znaš, ostvari nešto, napravi nešto, ali ne vezano za novac. Mislim, napravi sto, napravi neki proizvod, ne u cilju prodaje, nego u cilju da se nešto napravi, stvori. Dodatna vrednost. Pa dobro, možete tako to zvati, ali volim i rukama da radim neke stvari po kući. Tako. Što kažu kod nas, u ruke. U ruke, pločice, neki zidove sam pravio, stolariju, tako. Volim. I spoznao sam da mogu da ide. A i takva je struka, inženjering. Sada... A pa dobro, ta inženjering nije elektrotehnika moderna, nije više u rukama, mnogo je više u jednačinama. A tada kad ste vi studirali? Ja sam studirao na jednom prelazu sa fizičke elektrotehnike, elektronike na onu softversku i studirao sam smer telekomunikacije, posle sam radio doktorat na obradi signala. Zapravo sve što smo radili je bilo na računaru. Malo toga ili retki su danas inženjeri koji rade nešto sa onim žicama, sa hardverom, ima i takvih, ali sve je više ovamo nas koji rade na kompjuteru, mnogo je više i onih koji rade softver kao takav. Ja nisam radio softver kao takav, ja sam u stvari razvio algoritme. Eto. Školovali ste se u Jugoslaviji, Indiji, Nemačkoj, Americi. Sam me zanima iz ove perspektive danas to obrazovanje koje ste dobili tada u matematičkoj gimnaziji na ETF-u, kakvo je ono iz ove pozicije danas? Kako je bilo? Izuzetno je bilo. Imao sam tu priliku da uporedim koliko ja znam nakon završetka studija i koliko su znali drugi doktoranti koji su dolazili na moji ili slične univerzitete u Americi i tu smo bili. Isto je, jednostavno nije se mogao uočiti kvalitet ili nedostatak obrazovnog sistema. Možda je tu bilo razlike stvarno između jednog pojedinca drugog. Bili su tu i izuzetni studenti, posebno iz Indije i Irana. Ali ne, obrazovni sistem je funkcionisao i izlazili su fenomenalni stručnjaci. Mi smo tada bili nekako, hajde da kažem, mnogo bolje potkovani teorijski. Nije bilo u našim rukama mnogo prakse kao završenih elektroinženjera. Ali s ove distance čak mogu da kažem možda to i nije toliko potrebno. Znate, mnogo je teže naučiti svu tu teoriju i biti teorijski potkovan i zapravo je upravo to vreme na studijama i vreme kada to može da se uradi, a posle kad to uradite na univerzitetu prođe voz. A za praksu uvek ima vremena. Tako da ja znam da je danas to malo obrnuto, da mnogo više industrija traži od univerziteta da univerziteti što više nauče svoje inženjere, to jest studente, da praktično nešto rade. Ali s druge strane, čoveku koji je dobro teorijski potkovan neće biti teško da pređe na praksu ako ima tu teorijsku potkovanost. A koliko se danas promenio taj značaj ili ti odnos teorije i prakse odnosno na te dane? Tada se forsirala teorija. Više se forsira praksa ovih dana. A i sama elektrotehnika kao, ajde da nazovemo nauku ili kao disciplina, mnogo se razgranala. Teško je ovih dana, pazite, ja sam to sad već skoro ima 40 godina da sam bio student. 40 godina u ovoj oblasti elektrotehnike je mnogo. Vi kad pogledate šta se sve desilo u tih 40 godina, samo dakle, mobilni telefoni, internet, to je dovoljno, a da ne govorim
ovo sve ostalo što sad ide i mašinsko učenje i veštačka inteligencija, svašta, svatate koliko je to prošlo vremena. Tada je naša ta oblast elektrotehnike bila uža i moglo se pokrivati dosta toga. Deviza je bila na našem fakultetu da inženjer treba da bude potkovan iz svih oblasti, od matematike preko fizike, elektronike, arhitekture računara i softvera. Znači sve je to se pokrivalo. I sad 40 godina kasnije sve to je još šire. Teško je sve pokriti i dolazi neminovno do specijalizacije. A kad imate takvu specijalizaciju, ne izlazi više inženjeri toliko dobro potkovani sa tom bazom, što jednostavno tako mora da bude. Znate, i pre 100 godina da ste bili student tehnike, vi biste tehniku studirali ne kao elektrotehniku, nego kao celu tehniku. Pa biste se onda, ne znam, na trećoj, četvrtoj godini usmeravali ili ka elektrotehnici, ili ka mašinstvu, ili ka građevini. Dakle, mi stalno, kako tehnika kao grana raste, tako pojedinac sve uži reon može da stvari. Kada sam spitao malo pre za kako ste osnovu poneli iz našeg obrazovnog sistema, ima tu i ona anegdota kad ste samo vi, kolega Borivoje, dobili osmicu na fakultetu. Znate Borivoje Nikolića? Znam, slušao sam jedno njegov predavanje. Bio vam je ovde... Ne, nije u podcastu, ali slušao sam njegov predavanje. Da, Borivoje je sada, možemo slobodno reći, profesor baš elektronike. Borivoje Nikolić je, ili ajde da kažemo formalno, profesor Nikolić je na Berkliju. Berkli je verovatno najbolji univerzitet na svetu što se elektronike tiče i on je baš profesor tamo, u blizu je Silicijumska dolina. Pa da, bio je taj jedan ispit, čuveni Caja, Slavoljub Marijanović, ali zašto, ne znam kako je dobio nadimak Caja, ali Caja je bio rampa, jednostavno, ko prođe Caju, taj će završiti fakultet, ko ne prođe, mislim, naravno, ko ne prođe ne može da završi, ali to ko prođe Caju, taj skoro sigurno završava fakultet, a ako se pada, pada se tu, kod Caje. To su bile priče da se po 15 puta polago taj ispit. Ko je to ispit bio? Elektronika. Mislim, da li se to sad zove elektronika 1, ali ta bazična elektronika. Ne znam i da li se sada toliko i uči, to je bila analogna elektronika, dakle ne digitalna. Dakle, elektronika 2 je bila ta digitalna elektronika. Da, analogna elektronika. Zanimljivo je to bilo. Posle su pravili viceve. Znači samo vi, Borivoje, ste dobili osmicu i to je to, ovi ostali su popadali. Ne, Bora Lazić je tada bio dekan ETF. I napravi Caja taj pokolj na tom ispitu, da dve osmice, i sad te dve osmice, to su bile osmice Borivoje i ja, i par sedmica, nekoliko šestica i ono masa. I dođe Bora Lazić, zove Caju na raport. I sad pita Bora Lazić, Caju, pa dobro, čoveče, šta si uradio? Kaže, dao si dve osmice. Caja gleda, kaže, u čudu. I šuško je onako, pa izvini Bora, znaš šta, stvarno su znali, morao sam. E, posle se taj vic prepričavao da je Caja pustio samo dvojcu i da ga je Bora zvao, i to sad pričaju viceve na elektronici ili kao anegdote, kaže, Bora zvao Caju, kaže, Caja, šta je bilo, samo si dvojcu pustio. Pa kaže, izvini, Bora, stvarno su znali. I vama kada je trebalo da priznajete osmice, to je zanimljiva situacija, tu u Nemačkoj je bilo. Da, tu osmicu nije hteo Nemac da mi prizna kao osmicu, jer je i on valjda za sebe mislio da je jako taj težak ispit, i kaže,
Taj profesor u Nemačkoj kaže, ovo je kod nas elektronika najteži ispit, kod nas se ne dobijaju lako osmice. Kaže, ja mogu da vam priznam taj ispit sa šesticom. Evo, priznaću vam sa šesticom. Ja ga gledam, kaže, meni ovaj Caja prošao kroz njega, Caja mi obara prosek sa svojom osmicom, ovaj sad od osmice hoće da mi namesti šesticu. Ja rekao, pa ne, nije fair. I ne, kaže, nema coke u redu, dođi da odgovaraš. Ja se saberam, kaže, ajde, hoću. I da mi, kaže, dođe evo za nedelju dana, to su teme. I dođe mi ovaj Nemac, krene da buši, da buši, da buši, i ja sve znam. I sad Nemac u čudu, ali patite, to je prošlo već 2 godine od kad sam ja dao elektroniku. Ja sam kod tog Nemca došao na četvrtoj godini, elektroniku sam dao u drugoj. Dakle, prošlo nešto. Nije malo. Ostalo u glavi toliko da je ovaj Nemac rekao sada, pa vi ste za 10, ali sad Nemac pokvare. Kaže, ali ja ne mogu da vam dam 10 kad ovde piše osmica. Rekao, piši tu osmicu i da se ne gledamo više. Pa, kaže, ako hoćeš 10, onda moraš i da odslušaš kurs. Al meni je tada bila, mislim, hteo sam da završim fakultet, ostao sam u Nemačkoj neplanirano. U Nemačkoj sam ostao i imali su Nemci, što je u redu, imali su pravilo da ne može kod njih samo da se završi poslednja godina jedna, pa da dobiješ njihovu diplomu, morao si da završiš ili daš bar toliko ispita koliki je broj na poslednje 2 godine. Tako da ja tamo jesam morao da uradim 2 godine, a računala mi se kao jedna i tako sam tamo završio studije. Ali nisam hteo sam što pre da završim te ispite, da ajde, ako već ostajem 2 godine u Nemačkoj, da ne bude 2,5. Ne. Da. Gde ste videli sebe tada? Da li u nastavi, nauci? Šta su tada bile ambicije? I pre odlaska u Nemačku sam već pomišljao da treba da nastavim sa studijama, sa doktoratom. Dakle, nisam baš tada imao tako, već u Nemačku jeste imao vrlo kristalno viđenje da ću raditi doktorat. Na nekoj drugoj, trećoj godini studija sam pomislio da treba da radim postdiplomske studije. Da li magisterijom? Jeste znali gde? Doktora. Amerika, je li tad bila vidljiva? Teo sam odmah. Odmah sam mislio da treba da idem u Ameriku. Razlozi su bile jasne. Amerika tad bila i danas za oblast. Da, za ovu oblast je i dalje Amerika. Za elektrotehniku Amerika je zakon. Zašto? Eto, tako se namestilo, tako je. Verovatno je Tesla kriv, ali zaista od Tesle na ovamo skoro svaki izum, svaki pomeraj u elektrotehnici se dešava u Americi. Sad možemo da nabrajamo i tranzistor, i laser, i mobilni telefon, i šta god, evo, recite vi. Veštačka inteligencija. Pa dobro, to je software. Ma i prvi programski jezici, i prvi kompjuter. Dobro, prvi kompjuter je Britanija, ali već nakon tog prvog inicijalnog, sve to odmah u Americi, dakle, nešto bude, recimo video rekorder je japanski, ali ako znate, ali odmah se to sve premesti u Ameriku, diskovi, memorije magnetske, poluprovodnici, dakle sve ide. Jeste imali ideju na kom univerzitetu? Pa ne, nema to čovek ideju odmah. Gde se dobije stipendija ili? Pa to se gleda da odete na što bolje rangirani univerzitet, ne zato što to tako treba, nego od tog ranga univerziteta gde doktorirate, posle zavisi i vaša dalja karijera. Mnogo je lakše dobiti intervju za profesora ako ste doktorirali na nekom od top 10 univerziteta iz elektrotehnike, mada ne mora to da znači, sve zavisi opet i od kvaliteta tog doktorata. Dešava se da ljudi doktoriraju i na univerzitetima koji nisu rangirani top 10,
ali postanu profesori na MIT-u ili na Stanfordu, ili evo, kao Bora Nikolić na Berkliju. Dakle, može, ali generalno pravilo je da gledate da to bude što bolje rangirani univerzitet, a rang liste su tu objavljene. Koji je to bio u vašem slučaju, univerzitet? Ne, ja sam završio na Carnegie Mellonu. Ja sam se prijavio na dosta univerziteta, na 12 sam se prijavio. Na 10 sam bio primljen na doktorat, ali to nije bilo dovoljno. Ja sam morao da budem primljen i da dobijem stipendiju, jer nije mi bilo dovoljno da samo budem primljen, a da moram sam da plaćam te studije, jer nisam imao taj novac. Tako da sam dobio na dva univerziteta. Na Stanfordu sam dobio nekakvu polovičnu stipendiju, ni to mi nije igralo, a na Carnegie Mellonu punu stipendiju, i to je već sve odlučilo. Dakle. Taj doktorat je i danas aktuelan. Glavna stvar je što ste dobili patent, skoro ste na sudu dobili odštetu za povredu tog patenta, doći ćemo i do tog dela. Zanima me kako ste tada birali temu? Pa skoro da je nisam ja birao. Došao sam po preporuci kod jednog profesora koji se bavio obradom signala i dalje se bavi time. Tada je bio mlad profesor, ne toliko poznat, danas je on već akademik, vrlo, vrlo poznat, ali Portugalac koji je doduše doktorirao u Americi na MIT-u, pa je radio neko vreme u Portugalu kao profesor, onda se prebacio na Carnegie Mellon. I on je radio obradu signala, a mene je moj mentor iz Nemačke preporučio njemu, a i taj mentor u Nemačkoj je radio obradu signala. Tako da sam došao kod njega s preporukom. Njega je zainteresovala ova moja prijava na doktorat zato što sam tamo napisao da me zanima i magnetika, elektromagnetizam me zanimao, a on je nekako došao do nekog projekta gde mu je trebalo neko ko radi obradu signala i magnetske memorije, i tako me tu čovek rekao, ajde to probaj da radiš, ne znam. Zapravo on nije znao koga drugog, jer obično su mu dolazili studenti koji su, ili doktoranti koji su bili već toliko opredeljeni za obradu signala da nisu želeli da se bave tom magnetikom, a ovamo je dobio neku ko baš hoće i magnetiku, i dao mi je, eto, taj problem predočio čitanja sa magnetskih memorija, i tako je to postala tema mog doktorata. Dakle, nisam ja tu mnogo birao, i temu je izabrao on, i ne samo temu, nego i temu i oblast i problem sve je izabrao on. On je plaćao i stipendiju, pravo da vam kažem, tako da nisam ja tu imao... Ispostavilo se da je dobru temu izabrao. Pa dobro, nije on jedini ko je birao tu temu. Ja znam ali ste da rešenje trenutku, našli... Da, u tom trenutku, baš samo u Americi, znam da je na sličnoj temi radilo možda jedno 20-ak doktoranata po raznim univerzitetima. Tako da, bila je to aktuelna tema. Pazite, to su bile rane 90. Ja sam krenuo s doktoratom 93. Hard disk ili disk drive je bila memorijska jedinica praktično u svakom računaru. Iako je hard disk bio napravljen prvi 1950-ih, mi smo bili u 90-im. Znači 40 godina je postojao hard disk, a još uvek se nije znalo kako optimalno čitati podatke sa hard diska. Mislim, mogli ste vi, ako razudite podatke, ako ne pakujete gusto jedinice i nule, možete pročitati, ali sa suboptimalnim čitačima. Ali ako krenete da pakujete nule jedinice gusto, onda u jednom trenutku svaki čitač, pa i optimalni čitač, zakaže. E sad, fazon je u tome što optimalni čitač zakaže na većoj gustini, ovaj suboptimalni na manjoj gustini,
I ideja je da se gustina što više povećava, dakle što sitnije pišete, a da opet možete da pročitate. E, nije bilo poznato kako pročitati optimalno. I vi ste rešili taj problem. Da. E sad, pre nego što ste objavili i rad i doktorat, profesor vas je savjetao da se to prvo zaštiti. Pa jeste, on je, kad smo videli rešenje, pazite, mi smo to rešenje prvo videli ovako, kroz jednačine, i onda ja mu kažem, rekao sam u sveću, pa evo radi, šta, ono, srpski. Malo sam i lenj nekada, znate, nisam baš toliko vredan koliko možda izgleda. Ko, ajde, evo, rešeno piše. Ne, kaže, idi, proveri, sve isprogramiraj, do tančina, dakle, i medijum, i magnetski medijum, sve simuliraj tako da nema greške, da se vidi da radi. I onda, da, to sam sve isimulirao i radilo je, i bilo je dobro, prošlo je dobro, i onda rekao, ajde sad da objavljujemo. Rekao, ne, sad ćemo prvo patent da prijaviš, pa onda kad... Ste pitali, jer mora? Pa ne znam, nisam se bunio. Znate kako, ne buni se čovek mnogo protiv svog profesora, uđete u to s nekom verom da taj čovek od koga ste zna šta radi. Tako da ne, rekao sam, ok, u redu, patentirat ćemo. To je trajalo dugo, dakle, to patentiranje i čekanje da li će da bude prihvaćen patent. I možda mi je produžilo doktorat još godinu dana. A s druge strane, u tih godinu dana dozvolio mi je da idem i da pohađam neke postdiplomske kurseve na ekonomiji. I tada sam onako razvio neko interesovanje za ekonomiju, jer bilo mi je interesantno da možda odem da radim za neku consulting firmu. McKinsey mi je padao na pamet kao consulting firma, pa sam rekao, hajde da vidim šta tu ima u toj ekonomiji. I nisam tamo naučio nešto mnogo o strategiji ekonomskoj, jer kako sam tamo ušao, opet sam i tamo gravitirao više ka ovim matematičkim predmetima u ekonomiji, nego ka onoj strategiji upravljanja preduzećima. Tako da, jasno je uvek bilo da ako meni date da biram, da ja idem tamo negde u teoriju, a manje ovamo u neku praksu upravljanje i tako nešto. Patent su odobrili, doktorat ste odbranili. Patent je odobren 98. Ja sam doktorirao 98. Da. Šta se nakon toga dešavalo? Zaposlio sam se kao docent na Harvardu. Dakle, sa Carnegie Mellona sam otišao na Harvard. I sa ciljem da radim na nekim drugim stvarima, nekim drugim istraživačkim projektima, da imam svoju grupu naučnika, doktoranata. Nisam prihvatao, iako su bile mnogo bolje ponude u industriji, čak duplo više plaćene nego na Harvardu, ipak sam otišao na Harvard, eto, zbog te akademske karijere koja mi je bila privlačna, slobode. Da, čovek može da ode u velike firme i da radi za popriličan novac, jako su dobre plate, pogotovo kad doktorirate se tako sa top 10 univerziteta. Ali eto, mene je zanimao rad u nauci. Verovatno zbog slobode. Jer to je, po mom shvatanju, ili kako sam ja to shvatio, to je jedini ili najlakši, najbrži način, da kažem, da dođete do neke pozicije, da ste u radnom odnosu, a da nemate šefa. Jer dekan vam praktično i nije šef. On je tu šef celog univerziteta, to jest departmana, fakulteta, ali vam dekan nije tu da vam sedi nad glavom i da vam kaže ovako organizuj svoje predavanje, ovako organizuj svoj naučni rad. To jednostavno ne radi ni jedan dekan, ni jednom docentu, niti profesoru. Tako da, eto, to je bio motiv.
Prvatno ste me pitali šta je bilo s patentom. Ne, zanima sad, jeste znali u tom trenutku šta je bilo sa patentom, da li je bilo neki komercijalna upotreba, a da ste vi u tom trenutku znali? 98. nisam ništa znao. U jednoj firmi obližnji u Massachusettsu, pored Harvarda, jedno stotina kilometara od Bostona, sam radio neki consulting. To je firma koja je pravila diskove i oni su želili da testiramo taj moj izum na svojim modelima kako radi disk. Testirali smo i tu se pokazalo kao jako dobro u toj firmi. Možda je to bilo 2000. godine, ali pošto ta firma nije pravila čipove za magnetske memorije, već je pravila same magnetske memorije, na tome je ostalo. Da bih tek možda, tako tri godine kasnije, možda 2003. saznao nešto čudno. A da, 2001. druge, počeo sam da čujem glasine kako se to, taj moj patent, izum, kako je u eksplorativnoj fazi, kako ga testiraju da vide da li će da radi u proizvodu. Ali sve pod nekom tajnošću, nešto nisam mnogo mogao da saznam. Niti me je neko zvao da radim consulting, da im pomognem u tome da im... Da primene to. Da primene. Da bi 2003. dvojica inženjera iz firme Marvel došli iz Kalifornije u Boston, znači ceo kontinent su prešli, i traže sastanak sa mnom. I ja sam mislio da traže sastanak da bi smo razgovarali o nekim novim projektima. Bar su to tako oni meni predočili, o čemu žele da priču. A kad smo se sastali na nekom ručku, sve što su hteli da znaju šta se dešava sa tim patentom, sa tom idejom, naravno pričali smo i o nekim mojim novim projektima, ali su otišli sa tog ručka kao hvala, doviđenja, i ja sam ostao, čekaj, zašto smo se mi sastali? I eto. I onda sam krenuo da zovem telefonom, što su ovi ljudi došli kod mene, zašto pitaju za taj patent? Da bi mi onda jedan kolega rekao, pa koriste to u svojim čipovima, znaju da imaš patent i verovatno se raspituju ko je vlasnik patenta i koliko će morati da plate. A ja sam njima rekao tada, vrlo iskreno, rekao sam, a što vi mene pitate za taj patent? Mislim, ja jesam napravio patent, ali vlasnik patenta je Carnegie Mellon. Ja sam sada na Harvardu. Idite na Carnegie Mellon, pitajte za patent, reći će vam šta god treba da znate o tom patentu. Ja sam ovde na Harvardu, imamo li šta da pričamo ovde, šta ćemo mi radimo na Harvardu? I tako su se oni podigli i otišli. I nisu ni otišli u Carnegie Mellon da pitaju tamo. Pretpostavljam da su tada... I ispostavili su posle kroz sudski proces, da, to su bila ta dvojica koja su taj projekat preuzeli, napravili čip, i kada su napravili taj čip u Marvelu, koji je tada bio startup kompanija, mala kompanija, kako su napravili taj čip, tako su postali dominantan proizvođač čipova za magnetske memorije sa neverovatnim tiražima u milijardama primeraka čipova godišnje. Ne, nije godišnje. U stotine miliona godišnje, milijarde čipova su se nakupile za deceniju. Znači, nije tu bilo razgovor o tome da otkupe... Ne. Nisu čak ni otišli na fakultet. Pitali su, nešto su tako pitali da otkupe, ali ja sam im rekao, pa nisam ja vlasnik. Nije patent moj, patent pripada univerzitetu za koji sam ja tada radio. A da su tada hteli to stvarno da otkupe, koja je to cifra tada u tom trenutku da su došli fakultet, prilike? Mislim da bi prošli za par stotina hiljada, milion do dva. Ali su izračunali da im se ne isplati?
Pa verovatno su... Možda nisu ni tako razmišljali, možda su razmišljali, čekaj, daj da ne komplikujem. Jer ako se mi pojavimo kod univerziteta, znate kako? Ovo sad kažem sa neke distance životne, kad se pojavite kod nekoga i pokažete interesovanje, onda kod te osobe kod koje pokažete interesovanje, možete da pobudite, hajde da kažemo, pohlepu ili znate, kad ja dođem kod vas i kažem što imate lep sat, pa kao, pa krenem da se interesujem. Cena skače. Cena skače. A ako ja dođem i ignorišem taj sat, da, ja ponudim, nikakav, da. Onda cena pada. Tako da možda je tu bilo te psihologije da ne idu kod Carnegie Mellon univerziteta, da ne bi kod Carnegie Mellona pobudili očekivanja da se to nešto vredi. Možda je bilo toga. Ja ne znam, ne mogu da uđem u njihove glave, pogotovo ne s ove distance. Jer pazite, to je bilo 2003. godina, pred 20 godina je to bilo. Ne znam, ali tako se dešavalo. Ali napravili su jako dobar proizvod na osnovu tog našeg izuma. Napravili su još nešto, napravili su i svoj patent i vrlo vešto su ga napravili, taj svoj patent. Šta znači vrlo vešto? Pa vidite, u patentskom pravu vi imate pravo kao novi izumitelj da koristite nečiji patent i da na taj patent nečiji dogradite nešto svoje. I to su oni uradili. Oni su na naš patent dogradili nešto svoje. Nešto malo su uprostili naše rešenje na uštrb performansi. Jer tada, tih 90-ih, nije bilo možda dovoljno mesta na čipu da se ceo izum stavi na jedan čip, pa su negde našli malo gde će da to prekroje. U osnovi je sve bio naš patent koji su oni malo prekrojili i to prekrojeno napisali tako da nije odmah bilo sasvim jasno da koriste naš patent. Tek je to kasnije postalo jasno kroz sudski proces da su zapravo koristili naš. Eto. Kad ste vi stupili tada u akciju i krenuli prvi pravni akt? Dobro, ja sam sve to što sam dobijao kao saznanje od tako, od ljudi iz industrije. Ja sam sve to prenosio Carnegie Mellon ili svom profesoru, on je prenosio upravi Carnegie Mellon univerziteta i postojala je sada tu dilema kako mi da saznamo, tj. Kako Carnegie Mellon da sazna šta je u tim čipovima koji se prave. Dakle, javljaju vam da prave se čipovi, koristi se vaša ideja, ali niko ne može da vam kaže šta je tačno u tim čipovima. Da. I to je bila velika dilema. Da li tužiti, da li kako saznati. Carnegie Mellon je tad čak poslao pismo Marvelu i rekao došli smo do nekakvih saznanja da možda koristite našu intelektualnu svojinu, ako želite da licencirate, javite nam se, molim vas, otvoreni smo za saradnju. Međutim, Marvel je izignorisao to pismo i dalje su stizali nekakvi izveštaji, anegdotalni do duše. Niko, sve usmeno, kaže vam neko, ali bez pismenog izveštaja, niko nije to hteo da stavi na papir sa potpisom. I tada je trebalo doneti odluku. Da li tužiti ili ne. Znate, tužbe su skupe, koštaju po nekoliko miliona dolara, a ako vi niste sigurni da ćete dobiti parnicu, ili ako ćete dobiti parnicu, a odšteta biti, hajde da kažemo, par stotina hiljada dolara, a ovamo advokate morate platiti nekoliko miliona, to onda, naravno,
ni univerzitet se ne bi usudio. Pritom ne znamo šta je u njihovim čipovima i bilo je jako teško doneti tu odluku, da li tužiti ili ne. Koliko košta samo taj proces tog ispitivanja, rekli ste, da li ući ili ne? Znate koliko, pa dobro, tada su najbolji advokati naplaćivali 500 dolara za svoj sat rada. Danas advokati u Americi naplaćuju do 1000 dolara za svoj sat rada. Tako da, ako neko naplaćuje 500 dolara za sat rada, izračunajte, vrlo brzo se to nakupi. Dakle, advokati su tada tražili 500.000 dolara samo da urade analizu isplati li se tužiti. Ali ni u tu analizu nisu hteli da uđu pre nego što smo mogli da damo bar nekakav opipljiv dokaz da oni to zaista i koriste. Jer kako ćete praviti analizu, a ne znate šta je u tom čipu? Niko čip ne može da otvori, mislim, ne može disekcijom čipa ili otvaranjem da se vidi šta je unutra. Čip vam je ko parče peska, tako izgleda. Dobro, on je crn, jel tako, ali silicijum je, jel tako, pesak, staklo. Silicijum oksid je drugačiji, malo je druge boje, ali praktično parče staklo. Eto, to vam je čip. I tek nakon što sam slučajno pisao jedan članak, bila je 2008. godina, pisao sam jedan članak i dođe mi do ruku jedan Marvelov patent. Taj isti patent koji su ova dvojica napisali. Ta ista dvojica koja su bila kod mene na razgovoru. Ja sam pročitao taj patent i rekao, pa čekaj, ovo isto. Ovi, evo, u tom patentu je opisano sada slično ovom našem i evidentno je da koriste našu ideju. Opet, ne znate, čak i ako je to u tom Marvelovom patentu, vi ne znate da li je to što piše u patentu zaista u njihovim čipovima. Je li tako? I nazovem telefon i pitao sam jednog prijatelja, je li, da li ovo što piše u patentu, samo mi reci. To što piše u patentu dalje u čipu. Ne treba mi pismena, ne znam, samo treba mi kažeš. Patent je dovoljna pismena potvrda da su nešto radili. Samo mi reci da to što piše u patentu u čipu, on je rekao jeste. A kako on znao, on je radio u Marvelu ili ne? A, on je radio kao Marvelov mušterija. Aha. Ali pazite, vi kad ste mušterija koja radi u grani gde je, dakle, on je pravio diskove. Ali on, pošto su pravili diske, oni moraju da kupe čip, čitač sa diska i oni moraju da znaju kako radi taj čitač, jer moraju da podese parametre čitača, da ga podese za svoju ovu magnetsku memoriju, za karakteristike tog magnetskog diska. I kad vi morate podesete parametre u čipu, vi morate znate kako radi čip. I tako je znao šta radi taj čip. Samo, i to je bilo dovoljno. Kad smo to dali advokatima, rekli, evo, ovaj patent izgleda baš to koristio sa ovim čipovima, onda je univerzitet rekao, ok, platit ćemo tu da analizu, da vidimo koliko to košta, koliko bi mogla biti dobit od spora, od spora ili od prinudnog licenciranja. Znači, spor je samo prinudno licenciranje. Vi odete na sud i kažete, ovi koristite naš patent, molim vas sude da im naložite da plate licencu. I šta je bila procena? Koliko može da se dobije? Nekoliko stotina miliona. Nekoliko stotina? Da. Nisu ciljali tu cifru od milijardu? Pa dobro, ta cifra od milijardu se desila ne samo, možda je ta procena te 2008. godine i bila nekoliko stotina miliona, ali oni dalje koriste, to jest koristili su tada. Oni dalje koriste i u proces to jest tužba je bila podignuta 2009. pa je ona trajala do 2016. pa znate kako i
i kroz sam proces tužbe Marvel i dalje koristi. Tako da... I koliko je tu uređaja bilo otprilike? Kada se završio proces, koliko uređaja je koristilo? Koliko različitih, pa sve generacije. Vidite, to je tada bila takva industrija da se svakih 6 mjeseci pravio novi disk. Kako vi pravite, dakle, ajde da opišemo kako su se tada pravili diskovi. Svaka kompanija koja pravi diskove je imala 3 inženjerska tima. I rasporede ih tako da jedan radi na prvom disku, na prvoj generaciji, ovaj drugi radi na trećoj generaciji, treći tim radi na prva generacija, druga generacija, treći tim radi na trećoj generaciji. Ova razvoj je tačno godinu i po dana. Razvoj jedne generacije godinu i po dana. Dakle, kad ovaj tim razvije disk, on prelazi da radi 4. generaciju koju će završiti za godinu i po dana. Jedna generacija diska se pravi, dakle, sama kompanija svoju generaciju diska šalje u zaborav svojom sljedećom generacijom diska, a ciklus je 6 mjeseci. Znači, očekuje se da jedna generacija diska traje 6 mjeseci, jer nakon 6 mjeseci već se pravi nova koja je 20% gušća od prethodne. Ili 30%. I vi tako za te 3 generacije diska, dakle, za godinu i po dana, duplirate kapacitet memorije. I sada, a ne znam zašto sam to tako... Dakle, svaka generacija diska od 2003. do otprilike 2016. je koristila te naše diskove. E sad, kako, koja kompanija? Marvel je prodavao i Toshibi čipove, i Seagate-u, i Quantumu, i raznim, tada je bilo 6 kompanija kojima su se prodavali čipovi, ne znam, Western Digital, bilo je 6 različitih kompanija koje su pravile diskove, a dobavljači čipova samo 2, jedan, a glavni od njih je bio Marvel. Ne znam, sad to je stvarno milijarde čipova, nisu svi išli istom proizvođaču diskova, ali Marvel je svakom proizvođaču diskova slao neki čip i nakupilo se toga, evo, otprilike preko 2 milijarde, da, preko 2 milijarde čipova do 2010. godine. To je ozbiljna brojka. Ne, do 2012. godine, da. Advokatska kancelarija je bila oca Bila Gatesa, je li tako? Pa dobro, on je već bio u penziji, otac Bila Gatesa je startovao tu advokatsku kancelariju, a sam i otac Bila Gatesa se zvao Bill Gates. Tako da je Bill Gates stariji već bio u penziji, ali da, advokatska kancelarija dalje postoji. I kako je izgledao taj proces? Film. Stvarno kao film. I sve ono što vidite na filmu u tim sudskim procesima, zaista tako to izgleda. Čak čovjek može, kad gledajući filmove, da poveruje da to malo, da preteruju sa tim prenaglašeno. Ali to stvarno tako bude. Porota postoji. Na sreću, ovo je bio takozvani civilni proces, nije bio krivični. Dakle, parnični proces, a ne krivični. Ali kad su se toliko tukli, džapali u parnici, ko zna kako li je u krivičnim procesima. Dakle, porota je tu bila. Ja nisam imao priliku da gledam prvi deo procesa, jer kao svedok na procesu nisam smeo da prisustvujem procesu pre svog svedočenja. Tako da sam bio odstranjen do svog svedočenja, a mogu sam samo prisustvujem uvodnim rečima. Tako da je moj uvod u proces bio onaj trenutak kad sam seo na klupu za svedoka. I tada je počelo rešetanje advokata. Šta je bilo najteže tu kod tog rešetanja? Šta su bile njihovi argumenti posle?
Pa verujte, nije to bilo teško. Najteže je ako ne govorite istinu. Ako govorite istinu, na sudu je uvek lako. Jer nema, nijedan čovek nema pet istina različitih, nego jednu jedinu. I ako se držite te svoje jedne jedine istine, Bože moj, jedino od čega možete da nastradate je istina. Ali ako znate da niste ništa nikome nažal učinili ili nikakvu laž rekli, vrlo je lako na sudu. Verujte, na sudu je najlakše kad se govori istina, jer onda vas ne mogu uhvatiti u makazice. Jeste vi njih uhvatili u makazice? Jesmo. Jesmo, mi smo njih uhvatili u makazice jer su lagali. Lagali su. Pazite, u Americi se sva svedočenja svih svedoka prvo snimaju u kancelarijama advokata. I ako ih uhvatite da su tada rekli nešto drugačije od onoga pred porotom, to je tada ih uhvatite, umakazite, imate pravo da ih prozovete i da to pokažete porotu i da kažete tada je retko jedno, danas drugo, i tu već onda porota shvata. Dakle, kad neko kaže jedno danas, a sutra nešto treće, to je već gotov proces. To u očima porote već znači, pa evo ga, nešto krije. I porota je sačinjena od ljudi iz svakodnevnog života, iz svih sfera, svih obrazovanja, svih nivoa obrazovanja. I oni ne prate to toliko, tu tehničku materiju procesa, već gledaju kako se ko ponaša. Znate, oni ljudi gledaju ponašanje svedoka i da li vrda. To gleda porota. A koliko ih ima otprilike u porotu? 12. 12. Mada civilna, to jest ova parnica, može se održi sa manje, može i 8. Mm-hmm. Krivična nesmesa mora da bude 12, porotnik u krivičnoj. Ova naša je bila održana sa 9, zato što su troje otkazali, razboleli se, a kako se razbole, tako kad jednom izađu, ono više se vrate. Tako da je sa 12 spalo na 9 i tih 9 su dovršili proces. E sad, da, dakle, istinu govoriti je najlakše. I ne morate se onda prečešljavati šta ste kome rekli, da, kog sam lagao, šta. Dakle, to onda nemate u glavi i vrlo je lako. Jedino treba proći kroz život i ne lagati. A kako izgleda život tokom tog procesa, svakodnevni život? Bio sam u hotelu, 4 nedelje je trajao proces, svaki dan, osim ta prva 3 dana dok me nisu izveli na klupu za svedoke. Nisam imao prva 3 dana pravo da se pojavljujem, a posle toga je bio svaki dan odlazak na sud i gledanje toga. Šta se dešava? Te predstave. Ja sam učestvovao u toj predstavi 2 dana. 2 dana sam bio na klupi za svedoke. Kako to izgleda? Pazite, u Americi, jako je zanimljivo, u Americi kad počne proces na sudu, on se dovršava do kraja. Sad ja imam ovde malo iskustva i u srpskom pravnom sistemu, to je sudskom. Ovde u Srbiji proces počne, radi se sat vremena ili 2 sata, koliko sudija ima tog dana vremena, a onda zakaže za sledećih mjesec dana ili 2 meseca. Kasnije, da se razbole. Svedok drugi ne dođe, pa ne dođe jedan, ne dođe drugi, pa se opet odlaže. To tako tamo ovde funkcioniše. Tamo sudija kaže, imate 2 godine da se pripremite za proces. U te 2 godine hoću da mi kažete ko će sve biti svedoci, sve svedoke da preslušate, da napravite video snimke svih svedoka, sav dokazni materijal da prijavite. To je taj dokazni materijal koji ćete da koristite, to su svedoci koji će da se izjašnjavaju, snimite svedoke unapred, predstava počinje pred porotom tog i tog datuma. I sada, sudija vam to kaže, ne znam, 5 meseci ili 2 godine unapred, tog datuma počinje, i nemojte da se pojavljujete bez tih svedoka.
osim u slučaju da ga, dakle, da završi čovjek u bolnici, ne zabraće, ne sreća, to bi toleris. Ali nemojte da mi kažete, morao je da znate, baš sad da otputuje na službeni put ili tako. Što u Srbiji dozvoljavaju? Elem, i tada kad krene taj proces, sudija kaže ovako. Svaka strana ima 20 sati. 20 sati za priču. Dakle, vi imate 20 sati za svoju priču, gospodo advokati. U tih 20 sati imate pravo da ispitate svoje svedoke. Protivnička strana ima takođe 20 sati. I kreće časovni. Ko šah meč. Ko šah meč, je li tako? Klik, kreće naš advokat. Kako ovaj kaže drugi protivnički objection, tako se njemu sat. I sedi tamo u sudnici jedna osoba koja samo ovako pritiska sat. Stvarno je, stvarno ko šahovski meč, ono Kasparov, Karpov ili sad i ne pratim više ko su ovi današnji šampioni u šahu. Ali tako to izgleda. Doživljaj, da. Jeste bili ubeđeni da ćete dobiti, da će pravda biti zadovoljena? Ne. To je bio tobogan. Mislim, jednog dana mislite, dobijete drugog dana, oni nađu neke argumente, mislite, ko šta je bio najjači argument gde ste bili? Šta je nama bio najjači argument? Ne, njima. Šta je njima bio? Kako su se oni branili? Najjači argumenti u odbrani su bili tehničke prirode, u stvari pravno-tehničke prirode. Da li uopšte Carnegie Mellon ima pravo da traži odštetu. Jer je Carnegie Mellon, pazite, Carnegie Mellon je dobijao novac za stipendije od raznih kompanija. A Marvel nije davao novac Carnegie Mellonu za razvoj tehnologije. Ali Marvelove mušterije jesu. Dakle, Marvel prodaje svoje čipove Toshibi, a Toshiba je davala novac Carnegie Mellonu za razvoj tehnologije u magnetskim memorijama. I sad se postavljalo pitanje, ako je krajnji korisnik čipa Toshiba, a Toshiba je razvijala, to jest ulagala u istraživački rad na Carnegie Mellonu, da li Marvel mora onda da plaća odštetu za patent? I to je pravno pitanje. To nije pitanje sada da li Marvel koristi patent ili ne. To je pravno pitanje. Tu moglo je da se odluči da ili ne. I sad, od šest najvećih proizvođača magnetskih memorija na svetu, pet je zapravo podržavalo taj naučni rad na Carnegie Mellon. Ne samo moj, nego svih nas koji smo na univerzitetu Carnegie Mellon radili na bilo kom aspektu magnetskih memorija, šesta kompanija nije podržavala, ali dobro, to bi na šestinu smanjila tu odštetu i to je bilo onda pitanje da li će to biti isplativo univerzitetu. Dakle, bilo je još dva ili tri tako pravno-tehnička pitanja oko kojih su se advokati dosta sukobljavali pred samim sudijom. I ja čak ta pitanja ne umim da prepričam, jer ne razumem sve do detalja. Ali to je ugovorno pravo, to je patentsko pravo, ko ima obavezu da plati patent, da onaj ko pravi ili onaj ko kupuje ili tako dalje i tako dalje. Dakle, to su bile neke stvari, nažalost ja to ne umem da prepričam. Poslednji dan kad je bilo izricanje presude... Nisam bio prisutan. Ali ste čekali... Ja sam tada živeo na Havajima. Sa Havaja sam otišao, bio sam u sudnici u Pittsburghu. Sam proces je trajao 4 nedelje. E sad, i završio je proces pred katolički Božić. I očekivali smo da, i naravno i porota je otišla kući na Božić, porota, i očekivalo se da će se porota vratiti dan nakon Božića i da će sigurno zasedati još
nekoliko dana, bar 3-4 dana, koliko inače porote zasedaju, te tamo bude obično i nekakve prepirke među porotnicima, da ko je u pravu, nije u pravu. Tako da, kad se nešto završilo pred Božić, tako negde 22. decembra, katolički Božić, ja sam im opciju dao da sad čekam da prođe Božić, pa da još čekam 4 dana, daleko sam bio od svoje porodice, ne, ja sam sad vratio na Havaje i rekao, ok, sad čekat ćemo, vidjet ćemo koliko će da zasedaju. Porotnici su se vratili dan nakon Božića, to je bio taj 26. decembar, do podne su već imali presudu. Tako da nije im trebalo ni, pa ni 3 sata. I obično kad tako, ako je brzo oslobađajuće. Dakle, brza presuda kod porote obično znači da onaj ko je tužen nije kriv. Znači, loš znak. Loš znak. Kazali ovi nama loš znak. U stvari, bilo je, to je već bilo podne na Havajima, mi smo kasnili s vremenom 4 ili 5 sati. Sad javljaju ovi ujutru, porota zove, loš znak. Ja dobijem tu poruku 8 ujutru, dan nakon Božića, kaže loš znak, evo porota, ima presudu. Rekao, dobro, odoše. I sećam se da sam, rekao, dobro, šta sad? Otišao sam na tuširanje, kad sam se vratio sa tuša, samo jedna poruka na mailu, nisam tako koristio ni telefon, poruka na mailu, 1.200.000 miliona dolara. Presuda. Au. Da. Koja je bila reakcija? Olakšanje. Mislim, jedno, to je bila 2012. godina, Božić 2012. Mislim, jedno olakšanje, jer toliko smo radili. Energiju uloženu u dokazivanje, u traženje dokaza, u znate, kad neko pokušava da laže na sudu, vi morate dokazati da taj neko laže. I onda, a ovo su tehničke stvari, ta laž, neko može da pokušava da vrda neku teoriju i da jednačine tumači onako kako želi. I sad vi morate da nađete u literaturi kontra primer, dokaz da to ne može baš tako da se tumači, da nije to tako. I tako primer za primerom, mislim, ja sam se tu baš naradio. Ali dobro je to iskustvo. Evo, pomaže ovde u Srbiji. Imate iskustva sa različitih i sudskih procesa, evo sada i u Srbiji. Zanima me, sa tih 1.200.000.000 na kraju su spustili malo. Spušteno je, da, onda, pazite, to je bila prvostepena presuda, 1.200.000.000. Naravno, kad je prvostepena presuda, onda svaka strana ima pravo na žalbu. Marvel se žalio, to je otišlo na apelacioni sud. Apelacioni sud je prihvatio Marvelovu žalbu. Dakle, apelacioni sud je rekao, tačno, Marvel, u pravu ste, proces nije išao tokom koji je po zakonu, proces se mora ponoviti. Ja, iz početka. Da. Ali, u toj presudi apelacionog suda, apelacioni sud je rekao, proces se mora ponoviti pod ovim uslovima. I rekao je, mora ovako, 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 listu 10 uslova. To, kako je tada napisao apelacioni sud, kada da se mora ponoviti proces, bilo jasno da će Marvel izgubiti taj novi proces, jer je sud rekao kako mora da se odvija, a to nije išlo u korist Marvela. I vrlo verovatno bi bilo da bi čak Marvel i više od tih 1.200.000.000 izgubio na novom procesu. I onda se ušlo u pregovore. Ni Carnegie Mellonu se nije išlo u novi proces. Dakle,
Carnegie Mellon nije hteo da odugovlači s ovim. Marvel nije takođe hteo da ide u novi proces, jer zna da će izgubiti. I sad je samo bilo pitanje na kojoj cifri će se dogovoriti da se ne ide u novi proces, ili dakle, do koje cifre će Carnegie Mellon hteti da spusti u zamenu za neodlazak. I se koliko su krenuli pregovore? Krenulo se, jedna strana je krenula sa onim što je bila presuda, 1,2 milijarde, druga strana je krenula sa 200. No, nije velika razlika. Pa dobro, to, tako uvek bude. Uvek, pa dobro, vi to znate, evo, biznis priče, ja ne znam, verovatno ste govorili. Ne znam, da li govorite ovde o procesu pregovora? Pa pričali smo par puta. Pregovori su jako zanimljiva stvar. I dobri pregovarači znaju psihologiju čoveka. Ne. Dakle, dobri pregovarači jako dobro razumeju početne pozicije i psihologiju onog drugog. Dobri pregovarači su i prodavci i oni uvek onom drugom sugerišu kako onaj drugi treba da razmišlja. Loš pregovarač pušta onog drugog da utiče na njega. Jel' tako? Ja sam loš pregovarač, ako ja vas pustim da vi mene ubedite u svoje viđenje. I ima tu čitava psihologija, ali našli su se svejedno, našli su se na 750 miliona. I tu je konačno završeno? Tu je završeno. Koliko su oni vredili Marvel u tom trenutku? Marvel je bila firma čija vrednost se tada računala da je 5 milijardi dolara sa 2 milijarde dolara u kešu u banci. Dobro, pazite, keš. Keš, da. Keš u banci 2 milijarde... Znači likvidni... Više nego ozbiljna... Ozbiljna likvidnost. To se završava svi srećni, bar sa vaše strane. Nije Marvel bio srećan. Pa to sigurno, sa vaše strane. Marvelovi osnivači koji su tu kompaniju podigli od startupa do public offera, kako se to... Javna ponuda. Javna ponuda, da, na berzi. Znači oni su podigli firmu, doveli je do javne ponude, firma je ponuđena na berzi, osnivači su ostali i dalje vlasnici, negde oko 30% firme, 70% firme je otišlo u vlasništvo ljudi na berzi, od kojih su neki, jel tako, to su ovi fondovi. Dakle, ti osnivači onog trenutka kad je došlo do te presude, to je to poravnjanje 250 miliona dolara, sutradan su osnivači bili otpušteni sa borda firme. Dakle, to je izazvalo veliki, evo, kad već pričamo o biznisu, ajde malo i to. Mada ja to ne razumem, sve te, kako rade firme, ali osnivači pad firme, akcija. To je pad akcija, znate, kad vi osnivača firme sklonite, koji je digao firmu, sklonite ga, to je znak da se nešto veliko dešava. Mislim, to bi bilo kao kada bi neki fond koji ima vlasništvo u Microsoftu sklonio Billa Gatesa. Ali to se nije desilo, mislim, u Microsoftu. Ali to je takav tektonski poremećaj za takvu jednu firmu. Obično se osnivači koji takvu firmu naprave od nule, pa je dovedu do berze, ne sklanjaju. Jer je to onda loš znak. To je onda loš znak za ostatak berze. Odmah se rasprodaju akcije te firme, padne cena. Tako da uvek se jako pažljivo ide u odstranjivanje osnivača. Dakle, kad imate osnivača firme, u redu, može on da kaže, sad sam dovoljno radio, 20 godina je dovoljno, ali se to uvek najavi, na primer, 2 godine ranije. Dakle, Bill Gates kaže, Bill Gates neće da mu cena padne, i on kaže, ja sam već ovde 20 godina na čelu, napravili smo dobru firmu, planiramo unapred da za 2 godine ja siđem sa mesta direktora i postavit ćemo nekog novog. I onda berza to lepo proguta, blago, možda malo padne, vrati se i stabilizuje se,
ali onda to prođe kroz takozvani smooth exchange ili, je li tako, mekana. Što ovde nije situacija? Pa ovde to nije bilo tako. Dakle, osnivači su bili sklonjeni sa mesta upravljanja firmom i doveden je, i ovi fondovi su doveli svog novog upravnika, to je CEO firme. Nakon toga nemate te probleme i odlučujete da se vratite malo i u Srbiju. Kako je do toga došlo? Rekli ste da ste tamo gledali dosta, pratili scenu, šta se dešava i negde ste obrazovanje videli u tome. Ja sam tada, čak smo bili rešili da se preselimo u Srbiju i došli smo ovde sa idejom da hajde malo da živimo u Srbiji i da deca nauče jezik. Deca su onda ovde išle u školu. Pa smo jedno vreme čak i odlučili hajde možda pola ovde, pola u Americi, da i ovde uče malo tamo. To su, one su bile male. Ja imam tri ćerke, ali te dve najstarije bile su 5 i 7 godina. Polazile su u predškolsko ili prvi, drugi razred. Nije tu baš tako bilo bitno da, ne znam, budu na jednom mestu. Da. Bitnije je bilo da nauče oba jezika paralelno. Ali u jednom trenutku smo videli da to tako ne funkcioniše. Da nam deca kaskaju sa engleskim jezikom kad odu tamo. I opredelili smo se zarad kosmopolitskog nekakvog obrazovanja dece da ipak tamo uče školu, a sad su, i nije to bila loša odluka jer igraju i tenis i tamo postoji jedna škola u Austinu koja je akademski jako dobra, dakle, a ujedno je i teniska akademija koja je takođe jako dobra. E sad, nije to teniska akademija kao što je Nadalova, tako da nema ovde niko ambicije da će to biti ne znam kakvi teniseri, to jest teniserke, ali je dovoljno dobra da polaznici te akademije budu dovoljno dobri teniseri da završe sa stipendijama na nekim univerzitetima, sportskim stipendijama, što je jedna fina stvar. Znači, tu naravno ne niko još iz te teniske akademije nije dostigao nivo Nadala, Đokovića ili ne znam, Marije Šarapove. To se zna da se to ide u neke druge teniske akademije, ali ovo teniska akademija koja polaže podjednako i na učenje, na predmete ove akademske, kao i na sport, i đaci završavaju sa stipendijama, punim stipendijama na nekim dobrim univerzitetima kao sportisti. Tako da, eto, mi smo se za to odlučili. To je baš, eto, u Austinu. I tu nam ćerke idu u školu. A otkud obrazovanje? Gde ste videli tu? A zašto u Srbiji? Pa evo, iskreno da vam kažem, gledao sam, zanimalo me šta se dešava u Srbiji, gledao sam na YouTube-u, gledam i ovu vašu. Tako, to mi se iskače na YouTube-u, ali ne znam, u to vreme mi je iskakalo dosta iz skupštine tih prenosa. Bilo je zanimljivo. Da, pa uvek je zanimljivo. Ali i viđao sam iz skupštine prenose, uglavnom je tu bio jedan političar, Saša Radulović, je mnogo pričao o besplatnom obrazanju, besplatnim udžbenicima, i eto, tako se rodila ideja da probamo nešto da uradimo na tom polju. Eto, to... A vi ne samo da ste probali, već ste uradili to što je neko... Dobro, mi smo već fondaciju oformili u Americi 2017. I fondacija, stavili smo tamo cilj da bude promocija i... Bože šta, kako je formulacija? Promocija nauke i obrazovanja. Dakle, to je misija fondacije. I već smo neki novac od tog što smo dobili kroz patente uložili u promociju nauke u Americi. I to nije tamo teško izabrati, mnogo ima naučnika, mnogo se radi na nauci, i stvarno je fascinantno šta sve ljudi ne rade, čime se sve neki naučnici na nekim univerzitetima bave. To stvarno je
mislim, zadivljujuće. Čak taj disk drive, ovaj, taj do koje mere ide to, taj inženjering na nanometri visine, gliseri koje plove iznad tog diska, taj disk ima lubrikant neki, to je neki molekul koji se jednim krajem zakači za disk, a drugim krajem se klati kao sasa u moru ili kao klasi je žita na vetru, tako da ta magnetna glava, da ne udari u disk, ona očeša to klasije koje se savije i ublaži. Mislim, neverovatno šta ljudi rade, neverovatno. To čovek onako gleda zapanjen kako, šta ljudi rade na nanometrima veličine. Dakle, to je, nema toga u Srbiji. Mislim, drugim rečima, eto, to tamo može da se uloži u takve neke projekte. Šta mi to radimo, kurioziteta radi. Mislim, uložili smo čak, dali smo stipendiju nekom profesoru koji je pravio roj čipova. Ugradi male čipove, male kompjuterčiće sitne, udari na neke robotiće sa krilima i samo pusti to. I kaže algoritmi kako da se povežu, ili pusti taj roj tih malih kompjuterčića u svemir. I stavim solarnu ćeliju da mogu od sunca da se napajaju i sa zadatkom da se samo organizuju u roj koji će raditi, koji će kao roj biti komunikaciona veza između ovog i onog satelita ili sa zemljom. Fenomenalno. Mislim, eto, takve stvari smo pomagali, ali onda smo rekli, ajde nešto i u Srbiji da radimo, pa šta da radimo? Ne možete u Srbiji takvu nauku, nema, mislim, čast izuzecima, naučnicima, ja znam ko su oni, ima fenomenalnih naučnika i akademika, ali opet tako nešto organizovano na tom nivou, da ja čak mogu i da razumem, da je moje okruženje i gledao sam u Skupštini, ispade na YouTube-u Saša Radulović i kaže, pa mi nemamo u Srbiji sistem besplatnih udžbenika, zašto đacima obezbeđujemo besplatne udžbenike, i tu mi se rodi ideja šta može da se uradi i kako to promeniti. Vrlo jednostavno, stavljanjem udžbenika na internet. Dakle, eto tako. Od ideje do realizacije, gde je bio prvi zid u koji ste udarili sa tom idejom u Srbiji, hoćemo to da radimo? Zidova ima gde hoćete. Zidova ima puno. Jeste mislili da je to lakše? Hoćemo besplatne udžbenike, to ćemo da organizujemo, svi vole to. Mislio sam da je lakše. Odziv veliki. Mislio sam da će biti mnogo, mnogo lakše. Kada ono... Prvo sam mislio da ćemo... No, odmah sam otišao kod Saše da mu predočim ideju. Saša je vrlo bio u početku... Raspoložen i za saradnju, da to sve radimo zajedno, insistirao je da to radimo zajedno, ali prošlo je, boga mi, 6-8 meseci, ništa nismo radili, jednostavno pokušavao sam, nije išlo, bili su izbori te 2020. Nije Saša dobro prošao na izborima, onda... I to je povlačilo onda i manjak novca, kad ne dobijete izbore, ne ulazite u parlament, kad niste u parlamentu, nema novca od države, to jest od poreskih obveznika, i postalo jasno da to neće da se odradi sa Sašom, i onda sam rekao... Krenuo okay, sami. Pa dobro, krenuo bi ja sam i ovako i onako, ne znam ni zašto... Da. Ste čekali... Pa dobro, hteo sam da... Dobro, bio sam nov ovde. Čekao sam, mislio sam da će to da krene, ali nije krenulo, i tako da zapravo smo desetak meseci izgubili. Tako da od januara 2020. do tog nekog oktobra 2020. ništa se nije desilo. U oktobru 2020. smo postavili kako to da se uradi i krenuli u realizaciju.
Jeste znali da je to ovdje veliki biznis? Su udžbenici ozbiljan biznis ovdje? Izvinjavam se, ja sam ovo sad malo, ajde ovako, aj sponzora da namestimo. Dobro, vidite, udžbenici su veliki biznis svuda. To je sektor, izdavački sektor, koji je najveći sektor kod svih izdavača, zato što vi praktično imate zagarantovane mušterije. Ako imate udžbenike, imate i zagarantovane mušterije. Ako uzmete neko literalno delo, kao što je Na Drini ćuprija ili bilo koje, Harry Potter, vi imate čitaoce koji to delo žele da pročitaju zato što žele, to je popularno ili divan roman ili nešto. Znači, vi imate tu neko prirodno tržište ljudi koji to žele da čitaju. Malo je takvih dela. A ovde, kod udžbenika, vi iskreno nemate masu đaka koji baš žele da čita matematiku ili uopšte tehničko, ali ste vi njih primorali da to čitaju jer idu u školu, masa njih kad bi se sami pitali, ne bi to čitali. I to je tako. To je, dakle, jedno veštačko tržište, veštački napravljeno i izdavači to znaju. I mnogo zarađuju na tom tržištu. Mnogo, ne samo u Srbiji, nego i u Americi svuda. S tim što je ovo naše tržište malo pokvareno. I to naše tržište je do te mere pokvareno da udžbenike izdavači marketing rade ka nastavniku, a roditelj plaća. To je neprirodno. To je zaista neprirodno. Evo, zamislite da se ja pitam kao inženjer, koji ja vama auto preporučujem da kupite, a vi da morate da ga kupite. I sad ja kažem, evo, majstore, Ferrari, evo, to ti je najbolje. A sad ti treba da kupiš taj Ferrari. E, to se dešava u Srbiji sa udžbenicima. To nije tako na zapadu. Ili u Americi, evo. Objasnit ću vam kako to funkcioniše u Americi. Direktor škole dobije od lokalne samouprave, od poreskog obveznika, određenu svotu za udžbenike i direktor u škole se kaže, to ti je budžet za udžbenike, od tih udžbenika moraš da namiriš svu decu, ne moraju deca da dobiju te udžbenike u vlasništvu, škola je vlasnik tih udžbenika, ali đak mora da ima sredstvo u svojim rukama, dok je u tom razredu, na kraju godine vratit će taj udžbenik školi. I tako to funkcioniše. Direktor dobije određena sredstva, ne neograničena, ne onolika kolika kaže izdavač, nego onolika kolika kaže školska uprava, to jest lokalna samouprava koja mu daje novac. I onda je direktor u poziciji da kupuje udžbenike, on je vlasnik udžbenika, ali ih on i plaća. I onda se taj direktor počinje da ponaša ekonomski, je li tako, racionalno, ekonomski racionalno, da kaže ja imam toliki budžet, toliko mogu, idem kod ovog izdavača, idem kod ovog, vidim ko će da mi da bolju cenu. Pa nekom obaram cenu. Kažem, dobro, ja ne kupujem samo jedan udžbenik, ja ne kupujem 10 udžbenika, ja kupujem 2000 udžbenika za sve svoje đake. Spusti mi cenu na veliko. I tako funkcioniše to na zapadu. Jeste tamo nastavnik bira, jeste izdavačke kuće rade i tamo marketing ka nastavniku, ali nastavnik tamo i kupuje. Je li tako? I to imate onda, to je onda u redu dobar ekonomski model, jer onaj ko donosi odluku, taj plaća svojim novcem. To je u redu novcem poreskih obveznika, ali koji su njemu dati na raspolaganje. Ali onda ni poreski obveznik ne da mnogo, on kaže, moraš u tu sumu da se uklopiš. I to tako funkcioniše na zapadu, to je evo, u Americi. Ovde je to potpuno drugačije. Dakle, direktor ovde ili donosilac odluke ne pita pošto je,
nego samo kaže to i to, to i to, a onda prosledi samo račun roditelju. I roditelj se za glavu hvata kad vidi račun u septembru koliko on mora da izdvoji za udžbenike, a ne pita se. E zato ovde to i ne može da zaživi taj koncept besplatnih udžbenika. Tu nešto mora da se promeni. Cena mora da ide dole. Jer, pazite, nije ni poreski obveznik, ni ova država nije budala da plaća mnogo. Koliko košta sad to u septembru, evo? Koliko roditelj treba da izdvoji? Pa za jednog đaka u petom razredu ide i do 25.000 dinara. Otprilike 22.000 dinara. Sad će opet cena da skoče, svake godine skaču. Ali, hajde da kažemo, 20 do 25.000 dinara za jednog đaka. Imate li dva đaka? To vam je problem. Jedna plata. Nije to u redu. Mislim, to je... Nažalost, i ova naša država je napisala takve zakone koji to dozvoljavaju. Zapravo, zakoni su napisani, sad kad sam ih malo proučio, napisani su tako da namerno budu magloviti. Dakle, jedan član zakona kaže... Roditelji učestvuju u procesu izbora udžbenika. Drugi član zakona kaže da nastavnici donose konačnu odluku o izboru udžbenika. Treći član zakona kaže da udžbenik nije obavezan, što znači da roditelj i ne mora to da kupi. Četvrti član zakona kaže da ne mora ni svaki nastavnik da koristi taj udžbenik koji je škola izabrala. Dakle, praktično zakon, ako znate da ga čitate, vam kaže može svako da radi šta hoće. A opet neke strukture, lobisti su izgleda uspeli da ubede roditelji da oni moraju baš da kupe taj udžbenik koji im neko drugi servira, što opet ni to nije u redu. Nije u redu, država stoji sa strane i pušta da njeni građani, figurativno rečeno, krvare, jer plaćaju skupo nešto što mogu da dobiju mnogo jeftinije ili što uopšte ne moraju ni da plaćaju. Pa se negde u nekim sredinama država i umeša, pa nekim privilegovanim već kao što su Beograđani i kupi udžbenike, a mnogima gde su mnogo potrebniji, ne znam, u Pirotu, Vlasotincu, ne kupi. I to je sve jedan haos ovde kako to izgleda. I koje ste rešenje vi našli da je moguće ovde implementirati? Pre svega, treba biti fair. Treba otvoreno reći koliko košta da se napravi udžbenik i da to nije, ne znam kako, to nije rocket science, što kažu. Koliko bi koštalo ovo od 20, koliko treba ovo da košta? To jest, koliko košta da se proizvede ovo od 20 do 25.000 ovaj komplet? Košta oko 4.000. 4.000 da se proizvede. Da se proizvede, da. Dakle, 4 do 5 puta jeftinije udžbenici mogu da koštaju sama proizvodnja. I to smo mi rešili u fondaciji da uradimo. Da investiramo u proizvodnju tih udžbenika, da ih napišemo. Ne, pazite ovako. Mi investiramo u to da se udžbenici napišu. Da nađemo autore, urednike, prelamače, lektore, recenzente i već... Sve što ide ilustratore, sve. Da ih platimo po fair cenama, fair tržišnim cenama, da napišu udžbenike, a da onda te udžbenike, kad se napišu, provučemo kroz odobrenje Ministarstva prosvete za nastavu i onda ih stavimo na internet da budu besplatni. A za one koji žele štampano izdanje, da omogućimo da to štampano izdanje mogu da kupe po klop ceni štampe. I to je to. Dakle, trošak ili investiciju, da kažem, jer ja ne volim da kažem da je to trošak, investiciju pravljanja udžbenika, kreiranje udžbenika preuzimamo na sebe kao fondacija, a to što se napravi ide na internet, da bude potpuno besplatno i kao PDF i kao interaktivni udžbenik. Dakle, sve što ide na internet može da bude apsolutno besplatno, jer internet košta samo 30 evra mesečno. Dakle, internet, šta god vi stavili na internet, on košta samo 30 evra mesečno. To je to. I nema razloga to naplaćivati. Štampu
ne možemo u nedogled, dakle toliko o ekonomiji znam i ja, da ako ćete milijarde i milijarde primeraka štampati, bankrotirat će vas. Da, ali štampa se može organizovati tako da onaj ko kupuje štampano izdanje plati fair cenu štampe i onda je štampa samoodrživa. I kad se to tako uradi, onda udžbenici koštaju 4 do 5 puta jeftinije od onoga što vam naplaćuju izdavači. Uglavnom su to strani izdavači u Srbiji. Uglavnom su to ili svi strani izdavači su vezani nekako za jednu firmu KLET na ovaj onaj način. Čak i ovaj Biggs je u vlasništvu jedne hrvatske firme, a ta hrvatska firma je u vlasništvu jednog Slovenca i Hrvata, a opet taj Slovenac je šef KLET-a za istočnu Evropu. Dakle, sve je vezano u toj jednoj vreći jedne firme kojoj smo evo, mi iz ne znam kog razloga dozvolili da ovde ušeta i da nam naplaćuje obrazovanje. E sad, može i drugačije, evo, pokazujemo primerom, dakle, to je ta realizacija. Može i to pokazujemo. Dakle, ja eto, šta ja umem, ne znam da napravim pare, u stvari, ako želim da napravim pare, ja neću uspeti, ali ja znam da napravim nešto što je vrednost. A ovo je vrednost. Udžbenici su vrednost, to je čak akumulirano znanje Homo sapiensa i znam kako, evo, pokazujemo da znamo kako to da stavimo u opticaj, na internet i da bude čak samo održiv. Primer državi kako to može da se uradi. Postoji li volja? Pa, među mnogima ne postoji volja. Nažalost, ovo je zemlja koja voli da funkcioniše na korupciji. Ona nije samo u prosveti, ona je svuda. Mi smo čak tako kondicionirani, ako je to uopšte reč u srpskom, ali takve svesti da hoćemo da izigramo sistem, svi mi. Dakle, ako želimo da ne vezujemo pojas dok vozimo, naći će se sistem da kad ne vežeš pojas ti prođeš pored policajca i da te ne kazni. Al nešto ćeš i da volimo da dođemo preko veze i kod lekara, volimo kad nam... Sve to govorim od onih sitnih primera, da vam dočaram kakva je naša svest. Pa do vrh. O tome, pa do vrh, do velikih pronevera. I sad, al ovo u prosveti je jako bolno, znate, to su deca u pitanju, nedužna, to su, mi s jedne strane pričamo, hajde, hoćemo da pospešujemo natalitet i treba da budemo tu, da ostajemo ovde u ovoj zemlji, a s druge strane pljačkamo svoju decu na udžbenicima, a profit šaljemo u inostranstvo, pa čedne, nešto tu, postoji disbalans između narativa i onoga što vidimo na terenu i eto, pokušavamo to da popravimo kroz ovaj rad fondacije. Zidova je bilo mnogo, napadali su vas i medijski i probali su na sudu, nisu dobili. Šta mi je najteže od tih, da kažem? Verujem da niste ni očekivali, dolazite s jednom idejom koja je humana, da će biti toliko prepreka. Pa nisam očekivao da su pripadnici mog naroda tako bojažljivi. Nisam očekivao da su toliko, kako da kažem, ne znam, ovo je ideja takva da vi, to jest mi kao fondacija smo ljudima dali jedno oruđe. Da, taj udžbenik. Koji mogu jednostavno da uzmu stvar u svoje ruke. Zakon im dozvoljava roditeljima da kažu neću da kupim skupe udžbenike, hoću ove i tačka. I pazite, i tu se sva priča završava. Ne postoji član zakona koji će da vam kazni dete zato što nema udžbenik stranog izdavača u rukama. Nema zakonska odredba koja kaže mora vaš đak Milivoje Petrović u drugom tri razredu da kupi taj udžbenik.
A i ako ne kupi, kako ćete kazniti dete? Kako? Dakle, može. A opet naš narod, eto, nije spreman. A odrastao sam u nekom uverenju da smo mi nekakav hrabar narod i herojski narod. Buntovnici. Buntovnici, da ne damo da baš neko tako lako udari na nas. Ovamo savijemo kičmu zato što, eto. Dakle, ovo je, da, kako da kažem, shvatio sam da, da u našem narodu nešto se tu promenilo. Da li su to decenije socijalizma? Da li to smo mi sad toliko kondicionirani da razmišljamo, sve očekujemo od države? Pa sad i kad imamo ovde jedan primjer gde možemo potpuno da preuzmemo stvar u svoje ruke, opet to ne radimo, nego čekamo da aminuje to nekakva država, nekakav predsjednik, da neko to dozgo nama servira. I onda shvatim da je ovo što se dešava na polju udžbenika, da je to apsolutno metafora za celokupno naše društvo, gde mi ne uzimamo našu demokratiju u naše ruke, nego se povodimo tim i ovo krađa izbora, mislim, što je evidentno krađa, ali opet ljudi kažu, bo, ok, u redu. Dakle, mi nismo naučeni da svoja prava, svoju državu, svoju demokratiju sebi uzmemo u ruke, a bili smo drugačiji pre samo nekih 80 godina. Ili su nas bar učili da smo takvi bili. Ali dobro, bilo je tako. Zaista ne bi ta predanja bila takva da to nije bilo. E, to je moje najveće razočaranje. S druge strane, ovo jeste moj narod i ja hoću da dam sve od sebe da se to promeni. Da mi razumemo da je država naša, da je društvo kao pojava naše, da smo mi deo tog društva, da smo mi deo te demokratije i ako ne učestvujemo aktivno u njoj, nećemo je percipirati kao našu, nego kao nečiju tuđu. Dakle, i to je problem možda kod nas, što mi državu ne percipiramo kao svoju, nego te nekog gazde. I sad možemo pričati kako, ja ne znam ni da li sam u pravu, nisam ni psiholog, ni antropolog, ništa, ali meni se čini da smo mi kolektivno, velika većina nas je kao da je pomirana sa činjenicom da smo mi neki moderni robovi. A rob ne ume da sanja slobodu, jer je nikad nije video. Rob, nažalost, sanja samo boljeg gazdu. Pa rob koji ne vidi na horizontu boljeg gazdu, on se ne osuđuje da promeni ovog koji je, ajde, dovoljno, kažemo, koji nije loš. I sada, eto uzroka tog straha da se sad mi ne opredelimo za bolje, jeftinije udžbenike. Kažem i bolje. Jer ja znam ko piše ove naše udžbenike. Znam koji su to autori, to su vrstimici. Nismo ih sa grane uzeli, nego fenomenalne stručnjake smo uzeli. Ali opet to je neki iracionalni strah od toga šta će kaže direktor, gazda, direktor škole, to ili eto, to je, to, ja bih voleo da mogu da to promeni. I ovo je, ima i drugih stvari, i drugih problema u obrazovnom sistemu, položaj nastavnika, na primjer. I na tome, evo, danas smo imali konferenciju za štampu, objavili smo novu jednu nastavničku nagradu, ali položaj nastavnika je usko vezan za sve to. Degradacija nastavničke profesije, to dovodi do jedne lančane reakcije gde danas roditelji vide učitelja, nastavnika
i njegovu nisku platu i njegovu pohabanu odeću, jer nema čovek za sve što mu je potrebno. A onda roditelj bez pola blama kaže svom detetu, nemoj biti takav, nemoj u nastavu, nemoj da budeš luzer sutradan i ti. I šta se onda dešava? Onda nam đaci neće da idu na te profesorske smerove. A zašto bi? Kada bude loše plaćen. Da samo shvatite koliko su loše plaćeni nastavnici. To je segment našeg društva koji ima najveći stepen obrazovanja. Svaki, svi do jednog nastavnici, učitelji, nastavnici, imaju bar fakultet. Svi do jednog. A njihova prosečna plata je 10% onih poena ispod proseka u državi, u državi u kojoj, naravno, nisu svi fakultetski obrazovani. Užas. I sada vi treba nekom detetu da kaže te idi u prosvetu, da budeš nastavnik. I onda neće. A šta će se desiti? Dakle, mi smo sada u situaciji da naši đaci iz srednje škole više neće da idu na te profesorske smerove. I doći ćemo u situaciju da nam sve lošiji đaci idu na te profesorske smerove ili nikakvi đaci, pa da priučene šaljemo u nastavu, pa onda dobijamo još lošije nastavnike, pa su onda oni i lančana reakcija. I evo upravo smo objavili nešto posebno u fondaciji, da hoćemo da se uhvatimo u problem, u koštaci sa tim problemom. I dobili smo licencu od jedne, od ove krovne nastavničke nagrade, to je jedne fondacije, Varki fondacije, da uradimo takmičenje na nivou Srbije za najboljeg nastavnika. To je do sada radilo udruženje Živojin Mišić, ali evo, od ove godine mi to preuzimamo. I po prvi put će biti nagrada i novčana. Dakle, zavidna novčana nagrada od 1.000.000 dinara za najbolje nastavnike. Biće 5 finalista, biće jedan najnastavnik. Svih 5 će biti predloženo da konkurišu i za svetsku nagradu, koja nije 1.000.000 dinara, nego 1.000.000 dolara, ali treba da prođu kroz to, ovo, ajde da kažem, kroz ovu našu beoviziju, da je tako nazovem. Nagrada se zove Prosvetitelj. I to je prvi put da tako nešto neko uradi u Srbiji. Dakle, da već ako živimo u tom kapitalizmu u kome se ljudi vrednuju novcem, da pokažemo novcem, primjerom, da hoćemo da vrednujemo nastavnika. Dakle, dosta je više plaketa i statua, pokažimo novcem ono što kažu na engleskom, put your money where your mouth is. Dakle, potkrepi novcem svoje reči, nemoj samo pričaš. To je, recimo, ta izreka. I ta prosvetitelj.rs, evo, da malo reklamiram, možda ne znam da napravim novac, ali da reklamiram. Takve stvari ti treba reklamirati. Dakle, podnesite nominacije za nastavnike, možete i sami sebe nominovati, znate, bez obzira kogod nastavnika da nominujete, na kraju će taj nastavnik sam morati da podnese prijave, svoj CV, svoju dokumentaciju, da izloži svoj rad sa đacima i tako dalje i tako dalje. Pa kad je već tako, može i sam sebe da nominuje. I oto još jedno interesantno, biće po raznim kategorijama. Dakle, naravno, učitelji i predmetni nastavnici svakako, i to na osnovnoškolskom i srednjoškolskom nivou, ali i vaspitači će dobijati nagrade. I instruktori u neformalnom obrazovanju. Ko su ti ljudi? Treneri raznih sportskih škola, treneri, dakle, vođe raznih sekcija, ne znam, horova, izviđača. Dakle, ko god radi sa decom, ko preuzima na sebe obrazovno-vaspitnu ulogu, može da dokumentuje da je 5 godina radio i da pokaže izuzetnost u svom radu, otvoreno je
da mi kao društvo priznamo te ljude. I ne samo to, pravit ćemo dokumentarce o tim ljudima, da se zna, da se vidi, da ne ide u javnost samo slika o obrazovnom sistemu kad nešto, kad se nekom izmakne stolica ili, ne daj Bože, ovo što se dešavalo u maju prošle godine. Dakle, nego jedna pozitivna kampanja da promovišemo tu profesiju koja je zaista plemenita. Jer zaista je plemenita. Ne može niko mene da ubedi da sam ja ili bilo ko od nas otišao u prosvetu da bi se tamo obogatio. Jer to se ne dešava. Ljudi idu u profesiju zbog toga što to vole, što vole možda slobodu, što vole da rade stalno s mladima, što uživaju u tom procesu prenosa znanja. Odužio sam. Ne, ne, odlično. Profesore, hvala što ste bili prvo gost Biznis priča, pa onda za zahvalnice za sve ono što radite za Srbiju, za ovo što ste naveli. Želim vam puno sreće, da bude mnogo lakše i mnogo uticajnije. Hvala veliko. A mi se vidimo u Novom Sadu na najvećoj biznis konferenciji 3. i 4. aprila. Link se nalazi u opisu podcasta. Vidimo se.